A pored studenata, finansijski podstrek dobro dođe i svima onima koji žele da ostvare svoje poslovne ideje. Koji se mogu biti izvori finansiranja vaših biznisa, možete čuti na konferenciji koja se održava u sredu 6. marta u zgradi rektorata. Organizatorka konferencije Marija Radovičić sa nama večeras. Hvala što ste večeras sa nama u Novosadskim razglednicima. Hvala vama na pozivu. Evo, negde možemo da kažemo da je biznis forum bio mali uvod za konferenciju, ali opšteg tipa. O čemu će biti reč na konferenciji? Konkretno na konferenciji ćemo govoriti, pokušat ćemo da sublimiramo sve izvore finansiranja dostupne ljudima koji su u preduzetništvu ili koji razmišljaju da postanu tek preduzetnici. Pokušali smo da bukvalno većinu što fondacija, što vladinih i nevladinih institucija koje se bave finansiranjem okupimo u sredu i da s druge strane na jednom mestu svi učesnici konferencije dobiju što više informacije u vezi sa finansiranjem njihovih poslovnih ideja. Biće dosta učesnika na konferenciji. Ko će sve govoriti? Ko će prenositi ideje tim učesnicima? Sve u svemu imaćemo dva ministra, tri pokrajinska sekretara, predstavnike gradskih institucija, ali isto tako i različitih fondacija kao što su Erasmus Plus, kao što je USAID, UNDP, SMART i slični. To su sve negde ključne fondacije kad pomislite na finansiranje, ali isto tako imaćemo priliku i da čujemo reč struke, gde će doći ljudi koji su zaista dnevno u finansijama i koji se bave i savjetovanjem i koji su negde priznati kao stručnjaci, koji će nam detaljno objasniti negde kad se zanesemo u svojim poslovnim idejama. Ja uvek to volim da kažem, kad se zaljubimo u svoju poslovnu ideju pa da zaboravimo da pratimo novčani tok, mi smo organizovali da nas neko na konferenciji konkretno i u to uputi. Evo, rekli ste, učešće je donekle slobodno, ali kome biste vi preporučili da dođe na konferenciju? Kome ona može biti zaista korisna? Pa ona zaista može biti korisna svima koji su u poslu, koji su u privatnom poslu, pogotovo, jer generalno će imati priliku zaista da čuju šta u ovoj godini sve mogu očekivati od subvencija, a isto tako potrudili smo se i da fondove pokrajinske pozovemo, gde svi znamo da su to najpovoljniji krediti koje možete kao preduzetnik ili kao poljoprivrednik da se zadužite, što garancijski fond, što poljoprivredni fond, fond za razvoj Vojvodine. Znači, to su sve negde, kako to vole u žargonu da kažu, najjeftinija sredstva moguća. A sa druge strane, čućemo i šta su sekretarijati i ministarstva spremni da subvencionišu. Tako da ćete na jednom mestu moći da sklopite kompletan mozaik, ne bili ste došli do finaliziranja i realizacije poslovne ideje koju ste osmislili za ovu godinu. Vi ćete, pored predstavljanja korisnih informacija domaćih i stranih donora, da predstavite i prave, odlične primere, u stvari, dobre prakse, je li tako? To jeste. To uvek radimo i mislimo da je uvek neophodno. Znate, ono, medalja uvek ima dve strane. Da ne bude da smo pričali praznu priču u smislu, aha, ove institucije nešto dodeljuju, ali kao, dobro, čuli smo i u redu je. A mi ćemo dovesti na konferenciju zaista ljude koji su već koristili sva ta sredstva i koji će negde ispričati šta su bili njihovi negde primeri i šta su njihova iskustva i kako su oni najbolje moguće realizovali to sve. Tako da zaista imaćemo priliku da obe strane medalje čujemo, a sa druge strane i da vidimo kako se zaista napreduje u poslu. Mislim da je za sve nas koji smo u preduzetništvu to više nego korisno i potrebno. Mi smo odabrali baš mart za celu tu priču, jer su to momenti kada kreću svi konkursi i ovo je moment kada treba da planirate u kom pravcu ćete ići u ovoj godini u smislu i šta ćete koristiti od sredstava. I samo da kažemo za kraj, na koji način mogu da se prijave oni koji su zainteresovani za učešće na konferenciji? Generalno mogu da prate sve naše kanale komunikacije u smislu im za sajta. Znači, još uvek je otvoreno. Jeste, još uvek mogu da se prijave. Sajt, sve društvene mreže, isto tako, prijave se i dobiju dalje informacije u vezi sa tim. Hvala vam što ste govorili za Novosadske razglednice. Na ovome ne preostaje ništa drugo nego da pozovemo sve privredne subjekte da vam se pridruže. Hvala vam lepo.